Dobro jutro još jednom. Evo, ogrelo je sunce i naš glavni grad. Ja sam došla do Automoto Saveza Srbije da vidim kako je stanje na putevima, da li su putevi prohodni i da li ima većeg zastoja na turističkim pravcima s obzirom na to da je sutra poslednji radni dan. Moj sagovornik je Nevena Damjanović. Nevena, recite nam kako je stanje na putevima. Dobar dan vama i svim gledalcima. Trenutno se saobraćaj odvija nešto umerenijim intenzitetom. Za sada nema vanrednih zastoja i prekida. Ono što skrećemo pažnju vozačima jesu upravo planinski predeli gde je moguća i poledica. Temperature su zaista niže ovim jutarnjim časovima i sve vlažne deonice postoji mogućnost formiranja poledice pa je potrebno dodatno smanjiti brzinu kao što su mostovi, nadvožnjaci, zatim prevoji planinski. Ono što su nam dali iz izveštaja zimskog službe javnog preduzeća Putevi Srbije da su kritične deonice gde treba obratiti pažnju upravo prevoj u istočnoj Srbiji, između Paraćina i Zaječara, prevoj Čestobrodica, zatim na teritoriji Majdanpeka, Kučeva, na Stare planine. S obzirom da je tokom noći bilo padavina u ovom delu Srbije i stvorili su se na neki način pravi zimski uslovi vožnje, gde je upotreba zimske opreme obavezna. Podsećamo sve one koji možda planiraju put ka planinskim predelima da je upravo jedna od obaveznih stavki, to su lanci koji moraju biti u prtljažniku ili neki drugi uređaj za povećanje trakcije. Svi prilazi zimskim turističkim centrima koji vode su prohodni i saobraćaj se na njima odvija bez problema. Hvala Nevena puno. Eto, čuli ste gde se nalazi sneg i gde je obavezna zimska oprema, tako da ukoliko ste se uputili ili planirate da se uputite sutra ili već narednih dana ka tim pravcima, obavezna je zimska oprema i obavezno je da vozite pažljivo. Toliko u ovom uključenju, mi sada nastavljamo dalje ka našim sledećim lokacijama odakle ćemo se javljati, a vi nastavite da gledate naš jutarnji program. Studio.